četiri. O, telefon. Mnogo ste smešni. Može eksedrin da uzme za glavu, versedrine ili 2 motrina, da sve jedno sve za glavu. A da, a najbolje motri, najbolje. Ovo će na Facebook večeras. Da. Gde je Keva, dođi vam. Uđi u kadar. A moram uzim Evana da... Ajde da se vališ na Evana. Da, svi da se džuskaj. Čekaj, Bebić. Da te ta boja vidi kako si se namučio malo. Da. I ti igraš. Ovo treba da je na ono Christmas čestitku. Gledaj ga, majke ti. Voli on biti. Voli da je po kućama. Boje. Voli češiš skit. Kad god si malo treba. A još nije Christmas, ali evo Počela je, tamo na vreme se počela. A već smo se umorili. Dala si nam inspiraciju s tim rogovima. Ali Evano je najinteresantnije god. Vidim rokove. Kako faca. Što nam dobro radi ove. Preskače. Pa drmate kuću, srušit ćete kuću. A mi kako smo se ukočili ovdje i slikamo se. Samo što ne stanemo ovako, Ovo je video. I evo se igra, vidim. Uživo. Jingle bells, jingle all the way. Vidim Milu majke. Ćao, mama, vi kako igram. Spreman je za diskoteku, Evan, može s vama, boga mi. Može, puštam ga. I ja ću da ga vadim. Hoćemo čekamo ono iza ćoška negdje. Bravo Mila. Ovako, moraš da vrcaš. Vrckaš pa dole, čučeš. Znamo da se se pokreš. shake it, znam. Kako shake it, Milo? To! Wow! Da vidimo shake it. A Maja da shake it. Petrice, maj! Goco. Otišla je. The end! Čekaj da vidim. Ajde opet. Ajde opet. Joga! Ajde! I ona mi se podigne sad. Leđa. Bravo. Se poklonite lepo za predstavu. Pokloni se. Kamera. Svi se poklonili.